Ajde, Valeri, vidimo. Ajmo, Valeri, nova partija, novi izovi, novi izazivač. Ajmo, Sicilijanko. Ajde. Dobro, kad ti kažeš. Ma dobro. I to može, sve može. Sve ću da dam, samo da pobedim. Ju. Vidi šta on meni odigra. Vidi ti meni šta on odigra. Ma beži, bre, tamo. Ma beži, bre, tamo. Šta ćeš tu? Šta li će tu, Bog te nas? Pa dobro. Ajde vidimo. Šta je poenta? A dobro, ako je to poenta, u redu. Bijem tresen. Šta ćeš tu, Bog te nas? Da te neko pita, a da ne skita. Ajde. Tu, šta ćeš, bre, tu? Mrljaviš mi nešto. Šta je pojem to, potiziram pojem. Ajmo, rokado. Ovo je da napadne ovog topa. Uf. Šta je on meni odigra? Da li je moguće? Sve je moguće. Ajmo dalje. Nisam ni vidio što je odigrao. Stvarno nisam vidio. Ma, a neću to. Aha, to hoće. Pa nije mu to loše. Ma, uzimaj, bre, to, ba to, ajde. Ajde, beži zatle. Ajmo ovako. Ajmo ovako. Kakve mi to poruke sad baš stižu? Kakve mi to poruke stižu? Ajmo ovde. To. Ma ajde ovde, bre.
kuda ide ovaj svetkaš. Za malo da se prevarim. Za malo da se prevarim. Prijatelj, ja moram ovo da odigram, pa nek ide gde treba i ne treba. To. Šta je, bro? Šta je bilo, bre? Predo, jebem ti čokanj, ja gledam šta je u pičku materinu lepo. Predo, jebem ti čokanj. Hvala što pratite kanal, pozdrav sljedeće partije.